Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju vašeg omiljenog kanala X33. Sa nama je danas gost, jako interesantan gospodin, urednik Pravde, kolega, novinar i čovjek koji je na patriotskoj sceni Srbije, pa možemo komotno reći čak i živa legenda. Gospodin Igor Marinković. Igor, je dobrodošao. I nekadašnji koautor jedne emisije. I nekadašnji koautor jedne emisije koja sada, nažalost, više ne postoji. Pitanje je da li će se i kada aktivirati uopšte, ali to je bio sticaj okolnosti. Igor je prvi osnovno dobrodošao. Hvala ti, studio ti je odlično, da ti kažem, vidi sam da ti je krenulo ovaj, od kad smo se rastali. Čekaj. Ja moram na vi, zato što tako nalažu pravila službe. Idemo odmah, ovako. Pre neki dan u Minhenu čuli smo predsjednika Srbije doslovce, kako je rekao, čak ima jedan YouTube snimak gde između 45. i 50. sekunda Aleksandar Vučić kaže sledeće. Sporazum Macron-Scholz će biti implementiran u narednom periodu i mi već radimo na implementaciji tog sporazuma da je brzo krenuo da priča nešto drugo. Šta to znači? Dobro, Vučić šalje dvosmislene poruke, evo i danas na dan kad snimamo, ali nakon te izjave, pre te izjave, on govori da će implementirati plan, ali da postoji neke crvene linije koje ne može da implementira, tako da to je onaj Šojićev fazon gde se šalju dve vrste izjava i za jednu i za drugu stranu, tako da svako će da vidi ovi njegovi čuju crvene linije i presrećni su ovi retardirani glasači SNS-a. A ovi na zapadu čuju da će on nešto da implementira, ali danas smo čuli tačno od Kurtija šta to znači. Kažem, na dan kad snimamo, on je rekao da definitivno taj plan podrazumeva priznanje, da Srbija prizna Kosovo, takozvano Kosovo, i da dozvoli članstvo u međunarodnim organizacijama, uključujući i Ujedinjene nacije, znači da to priznanje mora da bude u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija. Tako da, vidjet ćemo što će se dešavati, ali ja ne znam, je li to iznenađuje ikoga Vučića od kada je došao 2012. Ne iznenađuje samo ove koji dobiju novac od Vučića ili zahvaljujući Vučiću zarađuju, pa se prave mutavi da ne razumeju. Od njegovog dolaska na vlast Vučić radi sve da udalji Kosovo od Srbije. I danas imamo tu situaciju da više na Kosovo nemamo ni jednog, bar da kažemo, legalno naoružanog Srbina, jer je čak izmanipulisuje Srbije da napusti KPS kao najveći, najbolji mogući potez, a zato imamo sada baze ROSO i kosovske bezbednostnih snaga na severu Kosova, kod manastira Banjska i na nekim drugim mestima, tri baze se grade. Tako da imamo tu situaciju da više nemamo faktički naoruženih Srba na Kosovu i Metohiji, ali zato imamo naoružene Albance, što nismo imali za vreme izdajnika Borisa Tadića, međutim, eto, videli smo na kraju da može i veći izdajnik od Tadića dođe na vlast. E sad, što je interesantno, ovo što ste malo čas spomenuli, ja ne znam da li to nekog iznenađuje. Recimo, prije par nedelja kod mene je bio gost koji je pročitao neke osnovne stvari iz sporazuma koje je potpisala, politički sporazumi su u pitanju koje je potpisala ova vlada, i mnogi su bili zapanjeni, ako su to javna dokumenta, kako je moguće da oni nisu znali nijednu reč sadržaja tih sporazuma, što u stvari praktično znači da je Vučić vrlo lepo opsenario srpsko javno mnjenje. On sve to u malim nekim tragovima i ljudi se onda odjednom probude i kažu, Bože gospode, pa kad je... Da li je moguće da su? Da li je moguće? Pa ne, ali evo, mislim, redosled koraka. Potpisan je briselski sporazum, tako, predviđena je ta zajednica srpske opštine koja ništa nema veze, ali to nije ispunjeno godinama. Onda je on otišao i potpisao vašingtonski sporazum, gde je opet rekao da će biti ispunjena zajednica srpskih opština. Onda se ni to nije desilo, sad potpisuje neki francusko-nemački plan, gde takođe ta zajednica srpskih opština, pritom on neprestano pominje zajednicu srpskih opština, koja se ne dešava, da li si retardiran ili si izdajnik, kao što ja mislim sve vreme pričam od kada je on došao na vlast da je izdajnik, da neprestano potpisuješ neke sporazume, a da prvi sporazum koji nije potpisan nije primenjen u delu koji se tiče tebe, odnosno tvojih zahteva. Ja ne znam kome nije jasno šta se dešava, možda je samo pogrešno što govorimo šta je Vučić do sada izdao, odnosno šta je oštetio Srbiju. Treba pričamo šta je Vučić doprineo Albancima, šiptarima na Kosovu i Metohiji. Znači, treba malo da promenimo reči i da kažemo, Aleksandar Vučić je uspeo za Albance da uradi od 2012. Znači, uspeo da razoruža Srbije i da pusti naoružene Albance da uđe na sever Kosova i Metohije. Aleksandar Vučić je uspeo
za Albance da obezbedi da dobiju elektrosistem, srpski elektrosistem na Kosovo. Aleksandar Vučić uspio da obezbedi da albanski sudovi rade na severu Kosova i Metohije. Znači da bi ljudi možda konačno neki razumeli šta se dešava na Kosovo i Metohije. Znači ništa za Srbiju nije postignuto, sve što je postigao Aleksandar Vučić je postigao za Albance, odnosno Šiptare. Igore, mogu ja sad ovako lepo vas da zamolim, pošto zaista ima mnogo ljudi koji nemaju pojma šta se dešava. Oni su već skuvane žabe. Mnogi će se tek osvestiti kada se probude u drugačijoj državi ili kada, ili za godinu dana kažu, jao, majko mila, pa ja uopšte nisam ukapirao da je to u stvari to. Ajde sada taksativno da nabrojimo, ako nije teško, koje sve ustupke je učinio Vučić Albancima, a da to recimo na pamet nije palo žutima. Na pamet nije palo vlasti kada je bio tu Boris Tadić, pa čak ni ekipa iz DOS-a. Pa evo, već sam neke promenio, ali da krenemo od početka. Postavio granicu na Jarinju i Brnjaku, uveo carine za Srbe, doveo šiptarske policajce na takozvane administrativne prelaze, odnosno granične, kako ih nazivaju šiptari, što nije moglo se desiti za vreme Borisa Tadića. Predao im sudstvo, telefonski broj, elektroprivredu, raspustio civilnu zaštitu, što je možda jedno od najvećih izdaja, faktički onemogućio Srbe da se sami odbrane. Nakon toga počinje upad i ROSU kriminalaca, bivših terorista na teritoriju severa, hapšenje Srba. Onda je potkupio neke ljude tamo koji su bili, ajde da kažem, organizatori tog otpora, tako što ih je prvo im je hapsio neke rođake, prijatelji, to neki potkupio. Znači jeste bilo prvo hapšenje? Pa prvo ih je pritiskao, onda su oni pristali, oni sad faktički nisu išli na Kosovo i Metohiju, jer ih juri šiptarska policija zbog ubistva Olivera Ivanovića. Faktički slomio svaki otpor do ovog zadnjeg kada je ubedio srpske policajce koji su bili u AKPS-u, koji, evo da podsjetim ljude, možda si ne sećaju toga, za vreme Borisa Tadića, Srbi koji su bili u kosovskoj takozvanoj policijskoj službi su primali plate i iz Beograda i iz Prištine. I bilo je više situacija gde je došlo do nekog problema, sukoba sa šiptarima, neko je uhapšen, neki problem nastao, gde bi oni otkazali poslušnost Prištini i nastavili da funkcionišu kao srpski policajci u ovim opštinama na severu, odbijajući svaku poslušnost i, znači, ajde kaže, stajući na stranu srpskog naroda koji žive tamo. Mi danas imamo tu situaciju da jedini policajci koji postoje na severu su šiptarske nacionalisti, koji odgovaraju Prištini, naravno ne odgovaraju Srbiji, sad imamo jedan lov na Srbe, malo, svaki, to više nije ni tema. Bili su uhapšeni oni Srbi, pa su bili neki protesti, pa su bile barikade, pa ih je Vučić ubedio da napusti barikade. Imate skoro svake nedelje hapšenje nekog Srbina, u kome sad se više ne piše, nije tako tema, čak i uči medijima, ako i objave, dobija se neki mali prostor u medijima. Da nastane dalje gazivode koje su opet date na upravljanje Amerikancima, koji će tu nešto da budu moderatori da odluče kome, naravno da će da odluče kome će Amerikanci da odluče u korist šiptara. U suštini sve da ostaje jedino, znači, školski sistem koji je trošak za šiptarsku vlast i nije im toliko bilo bitno i zdravstveni sistem na severu Kosova i Metohije i ovim srpskim enklavama koje Srbiji dalje finansira. Zato sad i govorimo o nezavisnosti Kosova, jer više nema o čemu drugom da se pregovara. Znači, ne postoji bilo šta na Kosovo i Metohije, što još Srbin može, što Srbija, odnosno Aleksandar Vučić, još može da da šiptarima, zato oni više ga i ne pritiskaju, nema nikakvih drugih zahteva, osim da se prizna Kosovo i Metohije, jer je se ispunio. Ali kažem, kao jedna od glavnih stvari je to potpuno razoružavanje Srba, znači Srbi danas, mi znamo koliko se teško živelo u enklavama, pa da kažem, Štrpce, Gračanica, koji su bili, ajde, oni su morali u startu da uzmu lične karte, da zamene registre, ne bi mogli da funkcionišu. E, tako danas žive, znači, i Srbi u Leposaviću, Zubinom Potoku ili Severnoj Kosovskoj Mitrovici. Znači, Vučić je od te tri opštine koje su bile de facto pod srpskom kontrolom napravio enklave. Podjednako teško žive Srbi u Štrpcu, kako danas žive Srbi u Severnoj Kosovskoj Mitrovici, koja je nekad bila, ajde da kažemo, slobodna srpska zona. E sad, postavlja se osnovno pitanje tu. Kako je Vučiću to sve uspelo za rukom, a da svi... Dobro, niste vi ćutali, nisam ja ćutao, nisu ćutale mnoge naše kolege, ali masa ljudi je ćutala, a većina ljudi u Srbiji pojma nema. Jedan deo ljudi je retardiran, glup i neinformisan. Dobro. Ajde, krenemo prvo od neinformisanih, onih starih ljudi koji gledaju ove državne kanali, ne znaju ni šta se dešava, oni veruju da se Vučić bori, da su uslovi Srbima nikad bolji, da se Vučić izborio, da on čuva mir, da nema Vučića, ne znam šta bi se desilo na Kosovu. To nisu nužno ni stari, možda imaju mlađih, ali pretežno, naravno, uvek
gledam u komentari nove emisije kad pominjam, uvijek neko stariji napiše, evo ja sam protiv Vučića. Nažalost, većina, tako i u drugim državama. Stariji ljudi uglavnom podržavaju vlast, verujući da stabilnost je na prvom mjestu ili slično, u većini slučajeva. Naravno, postoji jedan izuzetak. A onda postoji masa retardiranih ljudi, koji imaju pravo glasa kao ja i ti, nivo inteligencije je jako nizak. Bili su nepismeni. Znam pritom, da sada kažete retardirani u žargonskom smislu. U žargonskom smislu, ne mislim da su, jeste, imaju neku bolest, da su rođeni sa, ne znam, nego prosto imaju nizak stepen inteligencije, možda nisu obrazovani, iako obrazovanje nije nužno, mislim, ne utiče nužno inteligenciju, ali prosto ne shvataju šta se dešava i ovo što mi pričamo, ili to prosto neće dopriti do njih jer žive u nekim sredinama gde se internet ne koristi toliko, ili oni sami ne koriste internet, verujući šta se... Znači, oni su dezinformisani jer su retardirani, u tom žargonskom smislu, kako si ti rekao. Ima treća grupa, to su, ajde, upotrebim izraz sad ovde koji bi možda upotrebio, počinje na G, a to su jako loši ljudi koji žive od ovog sistema i koji verovatno da nema ovog režima koji ih je zaposlio. Mnogi od njih možda i ne idu na posao ili su dobili neke poslove ili imaju neku korist od ovog sistema. Ćute jer im odgovara. Imaju neku svoju ličnu korist, sad ovi uništavaju, prodaju Kosovu, kradu milijarde, ali on ima neku svoju platicu koja možda nije ni mala, možda je 100.000 i 150 ima ljudi po ministarstvima na nekim ludačkim ugovorima sad. Mi bi se zaprepastili koliko zarađuju i ti ljudi čute jer ne interesuju ih šta će biti ni sa Srbijom. I onda to izađe ovaj fantastičan prosek koji je onako lažan, da, ima u startu, ali izađe kudi kamo veći nego od proseka koji realno jeste negdje oko 30.000. Ima još jedan treći deo, još jedan deo koji bi posebno izdvojio ovim retardiranim ljudima. To nisu ljudi ni koji su nisko inteligentni, nisu ljudi ni koji su neinformisani, neobrazovani. To su čak desničari rodoljubi koji veruju u mantru, u stvari pravdaju sebe zašto ćute i smrde, moram tako da se izrazim, a to su ovi samo Vučić, samo što se nije okrenuo. Znači, od 12 godina samo što nije okrenuo stranu, u stvari i ušao i oslobodio Kosovo sa vojskom ili, ne znam, dočekao Ruse na granici sa Bugarskom i evo, samo što se Vučić neće okrenuti, evo, čekajući da se Vučić okrenu, u stvari pravdaju svoju pasivnost, svoje ćutanje, ne znaju kako i kritikuju nas koji kritikujemo Vučića kao treba mu dati šansu, ne treba ga vi, napadaju ga ovi svet. Koga napadi svet? Ne napada ga niko iz sveta. Koga napada? Ne napada ga niko. Kao treba da branimo Vučića. Imamo, ni Rusi, ni Amerikanci, ni Englezi. Imamo i neki od njih su naravno, za naravno lepe honorare su svaki dan i na Pinku, ali ima, to je šira malo masa, nije to samo ovi što se pojavljuju na Pinku i Happy, pričaju te priče, imaju deo ljudi raznih profesora, fakulteta, univerziteta, glumaca, raznih javnih ličnosti, koji, eto, da ne bi ugrozili svoj status koji imaju, možda zasluženo ga imaju svojom zaslugom, ali bolje da ćute i da pričaju te priče. Ja ne napadam Vučića zato što ja verujem da on nije toliko izdajnik kao što je, ne znam, doteralo cara do duvara. Više nema šta da tražimo da prizna Kosovo. Ali je Vučić onda majstorski kreirao jednu takvu atmosferu da će većina ljudi biti potpuno kao hipnotisan. Pa ovo što se dešava kod nas nije samo kod nas. Nije Vučić ništa kreirao, možda on stvarno pričao ljudi da je mnogo inteligentan, ja mislim da nije. Ovo je neki, jedino što smo mi ušli u ovu fazu veoma već oštećeni sa okupiranim Kosovom, sa teškom situacijom, to se dešava u svim drugim državama, znači mase su hipnotisane na sve ove načine koji se primenjuju ovdje, hipnotisane su i tamo, pratimo situaciju u drugim zemljama, vidimo proteste, izgleda da u svim zemljama su vlasti neki koje ne podržavaju građani. Mi vidimo recimo od izbora Sjedinjenih Američkih Država kada je Trump pobedio, da više se ne ostavlja ništa slučaju, znači sad se izbori kradu. Ranije su uspevali medijima da kontrolišu izborne rezultate. Od tih izbora u Americi, kada su društvene mreže odradile posao, ovi videli su da više ne mogu da računaju na ove velike medije, sad prosto se krade. Tako je bilo i u Češkoj, tako je bilo u Francuskoj, u raznim drugim državama. Ili manipulacijama tako što stavljaju kandidate koji pričaju jednu priču, to je Vučić svakako bio, a kad dođu na vlast, sprovode neku drugu politiku, to se desilo u Italiji, to se desilo u Ukrajini, između ostalog, i u nekim drugim zemljama, gde pobedi kandidat koji deluje kao opozicioni, onda krene da sprovodi istu ili još goru politiku nego što je sprovodila prethodna vlast. E sad, nama se sve to zajedno desilo. E sad, kako onda komentarište ovu izjavu Dekija Berića, koga to znam, vi lično cenite, ceni ga ja, koja je pre neki dan, i poznajete ga lično, ja, inače, Deke nikad nisam upoznao lično, ali pre neki dan je rekao doslovce ovako.
On je odgovarao na neka pitanja gde su ga ljudi kritikovali zato što je on delovao kao defetista kada je pričao o protestima u Beogradu i šta treba raditi. On je doslovce rekao ovako, Rusija nikad neće podržati nikakav državni udar, dobro, u redu, to je logično da se to zvanično kaže i da to Deki kaže, ali je Deki onda rekao kada su ga pitali, a koje je rešenje da se Aleksandar Vučić skloni s vlasti, on je rekao samo i isključivo izbori. A mi smo došli do te tačke u istoriji gde sada svi vidimo da se svi izbori otvoreno kradu. Postavlja se pitanje, šta je rešenje? Pa, ne vidim ga ja još uvek, ali verujem da postoji mogućnost da se donekli iskontrolišu izbori, ako bude nezadovoljstvo dovoljno veliko naroda, da je moguće, da nije moguće totalno sprečiti krađu. Ulica, po meni, je pre će biti rešenje ulica, ali do nje treba doći. Ima sad recimo jedno dešavanje, mi se dopada, u Slovačkoj su krenuli protesti koji nemaju veze ni sa vlašću, ni sa opozicijom. Pravda ih redovno prati. Čak objavljeno tekstu i na Slovačkoj, imajući u vidu da je u slovačkim medijama potpuno blokada, ali od 3. februara su krenuli protesti u raznim slovačkim gradovima. Neki dana su po 2-3 grada istog dana, da bi završeni bio 3. marta u Bratislavi ispred američke ambasade. Neverovatno, veoma slični, ajde kažemo, situaciju. Oni hoće da protestuju jer Amerika ima apsolutni uticaj na njihove medije. Kod njih je još gora situacija što se tiče odnosa prema Rusiji, oni šalju oružje u Ukrajinu. I da nebitno, da ne ulazim u razloge njihovih protesta, to su krenuli ljudi, krenulo je kao neka građanska inicijativa i to se sad toliko raširilo da se održava u raznim gradovima, ljudi se javljaju i to se održava od mestima da ima 10.000 stanovnika, pa se skupi par stotina, to je veći gradova gde se skuplja 1.000 ljudi, nijedna politička partija ne učestvuje u tome. I iz tih pokreta sada nastaje neki građanski pokret, vjerojatno politički pokret koji će možda uspeti. To je možda neki recept koji je dobar, imajući u vidu. Glavni problem je kod nas ljudi su razočarani političarima. Ja isto sam razočaran, nema partije koju. Jako sam izašao na izbore, glasao sam, pričao sam o nekim emisijama kako sam glasao, razlozi su potpuno idiotski. Ali sam eto mislio, ajde da probamo nešto da uradimo. Ali moraće da se napravi nešto u nekom momentu što će dati nadu ljudima. Što bude veći očaj, a nažalost sad smo u fazi očaja i neće stati uskoro. Što bude veće oči, veća šansa da se pojavi nešto drugačije. Znači, nada nisu ni zavetnici, ni nada, ni ovaj dveri, ako postoje dugo, imaju možda neke dobre stvari, imaju neke loše stvari, ali svi oni imaju jedno veliko nepoverenje ljudi prema njima i, kažem, možda će iz običnih ljudi, kažem, gledam, baš pratim taj primjer Slovačke, interesuje me dokle će to da ode. Čak su političke partije neke počele dolaze na te skupove, ali bez obeleže, jer ne mogu da veruju da se toliko ljudi, oni ne mogu da okupe toliko ljudi, partije koje su u parlamentu sa velikim brojem poslanika. Ne, u Slovačkoj je jedna vrsta meke revolucije, meke antiglobalističke i antisistemske revolucije i ja sam baš imao prilike da od Renea, koga vi naravno mnogo bolje znate, da dobijem neke snimke koje su impresivni i koliko su Slovaci u Srbiji zakonni kada mi objavimo šta se dešava. Ne, ali govorimo o zemlji koja je apsolutno pro-NATO. Znači, ali da znaju naši gledaoci, takođe govorimo o zemlji koja otprilike... Čija je vlast pro-NATO, ne mislim narod, čija je vlast pro-NATO. Isto ljudi ima otprilike kao Srbija, isto teritorije ima otprilike kao Srbija, tačno može se napraviti tu neka analogija. Ali ovo navodim, mislim, čisto da objasnim, zemlja koja je svo svoje naoružanje poslala Ukrajinu, znači oni nisu sve, ali sad ovo što su obećavaju, ostaće bez jednog aviona. Postali su veći broj ovih PVO sistema ili slično, znači jer je takva vlast, liberalna vlast, mada će biti izbore ove godine, kod njih postoji velika šansa, osim ako se ne desi neka velika krađa, dođe do te promene, ti protesti su jedna od stvari koje ukazuju na to. Oni su pre par dana doneli zakon u parlamentu da je režim u Rusiji je teroristički režim. I kao odgovor na to su imali da ljudi kliču Putinu na ulicama, nose ruske zastave, bez obzira što postoji opasnost hapšenja za to. Faktički zabranjeno bilo kakva podrška Rusije, ruskoj specijalnoj operaciji, ljudi nastavljaju da podržavaju rusku specijalnu operaciju, za sad policija ne radi ništa, jer vjerojatno se plaši reakcije. Zadnji protest, kako njega komentarište? Zadnji protest u Beogradu, prilikom kog su kolega Zatanović uhapšeni, gospodin Damjanović. Mislim da je to jedan nesrećni događaj. Dobro. Koji je, mislim da je trebao da se organizuje drugačije i da ljudi koji su hteli da podrže Srbe s Kosova i Metohije, u stvari koji su trebali da budu organizatori tog protesta, su trebali njih da puste da govore na tom skupu i da to bude stvarno protest Srbe s Kosova i Metohije. Iako profesor Dejan Mirović i Dejan Zlatanović su prijavili skup iz prostog razloga, zbog ličnih karata i problema uopšte administracije koje Vučić napravio, ti ljudi ne mogu sa svojim ličnom kartom da dođu, bez obzira što je srpska lična karta, i da dođu da prijave skup u Beogradu. To je bilo neko objašnjenje, onda su ga prijavili oni.
Po meni, prvo odmah da kažem, gledam što ljudi pišu o našem kolegi Dejanu Zlatanoviću, mislim da je on potpuno nepravedno uhapšen. Još veća je glupost ljudi koji pišu da je uhapšen u saradnji sa službama ili nečim tim, to je katastrofa, poznajem i njegovu porodicu i vidim koliko porodica pati, ima dva brata, poznajem i roditelje, koliko je njima teško, bio sam ja u zatvoru u nekim ranijim situacijama i znam koliko je to stresno za porodicu, tako da to su sve, znači, potpuno netačne informacije, gledam koje ljudi iznose, potpuno idiotske, ali mislim da je protest bio nesrećno organizovan, mislim da oni uopšte nisu trebali budu govornici, ali bez obzira, iskorišćeni su, znači, oni su svakako iskorišćeni da se taj protest razbije, odnosno da se zaseni taj protest, da ovi debili i retardirani o kojima sam pričao ili ljudi koji samo prate državne kanale ne saznaju da su bili neki Srbi sa Kosova i Metohije koji kaže, bre, Vučić nas izdaje, pomozite nam. Znači, oni su došli u Beograd i rekli, ljudi, nas Vučić izdaje, predaje na šiptarima, pomozite, daj, izađite s nama, izađite, ako ne na ovom, na nekom sledećem protestu. Znači, Dejan Zlatanović je uhapšen da bi se to kamufliralo, da se to ne bi videlo. Apsolutno nije kriv i ja moram da kažem, ja sam prvi put vodio emisiju na YouTube-u, ne na Helmcastu, nego na Radio Snaga Naroda koji ima svoju YouTube produkciju pre nekih 4 ili 5 godina. I nešto tražići, ja sam zaboravio, radio sam intervju sa Dejanom Zlatanovićem. I znate ko je bio naslov tog intervjua? Evo, mogu ljudi da nađu na YouTube. Ko potpiše, njega ubiše. Pre 4,5 godine, nema dobro, pojma. Znači, i kolega Dejan, Žarković Dejan Zlatanović pre neki godina. Dan tako nazvao svoju emisiju, ali... Ne, kažem ti da pre 4,5 godine, sad nisam siguran, pre više od 4 godine je... sam ja radio intervju sa Zlatanovićem, radio sam intervju posle nekog protesta, gde je on to izjavio. I on je to ponovio u emisiji, ja sam to stavio u naslov. I on čovek, ja pratim šta radi Srbin Info i nekad preuzimam tekstove, jer par intervjua imao je gostovanje, on to govori zadnjih 5 godina, gde god gostuje. Da su hteli da je to zabranjeno na bilo... Ne, sad ja da dokazujem da to nije zabranjeno, ljudi znaju, ali da su hteli da ga uhapse. E sad dolazimo do tog pitanja, upravo oni koji kaže, evo Vučić samo što se nije okrenuo, u stvari on kupuje vreme ili slično. Zašto? Zaobići će nas ta čaša. Zašto Aleksandar Vučić sada hapsi Dejana Zlatanović i ne znam ove druge momke iz građanskih patrola? Zato što je sad došlo vreme kada će da izda konačno. Znate, zato što se približilo izdaji. Kažem, on nema više čime da trguje, on nema više čime da kupuje vreme. Šta može predati? Još školstvo i zdravstvo da predaš itd. Kaže, evo sad vi plaćate obrazovanje i lečenje Srba na Kosovo i Metohiji. To oni mu i ne traže. I on sada, u ovom trenutku njemu ne odgovara pobuna, to je jedan razlog, nikako bunje, znači sad mora potpuno da učiniti situaciju, ali sad je prešao crvenu liniju. Sad je prešao crvenu liniju, više ne može, znači baš one najretardiranije može da laže, više ne može da laže ni ove koji se prave, evo, samo što se nije promenio. A druga stvar, mislim da je bilo jako važno, ovi momci su planirali da organizuju skup 24. februara, podrške Rusije na godišnjicu početka ruske specijalne operacije u Ukrajini. I ja verujem da bi na taj skup došlo puno ljudi, kao što je ranije dolazilo puno ljudi, oni su bili i ranije u organizaciji tih skupova. I mislim da bi slika koja bi otišla iz Beograda u svet prilično bila bolna za Aleksandra Vučića, koji ne da nije proruski čovjek ili bilo šta, koji ne bi mogao da objasni svojim prijateljima velikim u Nemačkoj, Francuskoj ili Sjedinjenim Američkim Državama šta se to dešava u Beogradu, da je izašlo. Na te skupove su dolazili naprednjaci, a ranije ja sam viđao ljude jer tema bila Rusija, gdje su oni bili antirežimski, ali nije se toliko, po neki govornik bi nešto rekao protiv Vučića. Dolazili su i ljudi koji kao nešto podržavaju Vučića, ali vole Rusiju. Kažem, ovi u SNS-u nisu, no oni ni ne znaju šta je ideologija SNS-a, ne znaju šta je ideologija Vučića, jer kažem, oni kaže implementirat ćemo plane, imamo i crvene linije, samo u različitim izjavama, i mislim da bi, kako da kažem, Vučić bio u jako velikom problemu nakon toga, znači, na dan kada su svim evropskim gradovima, ali i bukvalno... Skup je otkazan, mislim, oni koji su hteli ga organizuju su zatvor. Znači, taj skup su najavili dva čoveka, Dejan Zlatanović i Damjan Knežević, obojica su uhapšeni. Ali na taj isti dan, sad ne znam kada će se emitovati ovaj intervju, sad ćemo vidjeti da li zakaz, će... Trebao je da bude zakazan skup, Dejan Mirović je probao da zakaže skup podrške njima koji su uhapšeni. Jeste. Međutim, i to je zabranjeno. Jeste. I organizovat će se neka molitva u crkvi, ova emisija će biti emitovana posle toga u crkvi Svetog Marka. Nebitno, ali kažem, dva razloga su, jedan je da se, brate, uplaše ljudi njihovim hapšenjem, koji se bune, koji govore da je Vučić izdajnik, koji govore da izdajnika treba ubiti. Ja mislim da svakog izdajnika treba ubiti. Ja ne znam da li će Vučić da izda.
Stvarno, ja bih volao da su naprednjaci u pravu da Vučić neće da izda, ali ako ni izda Vučić, dovešće ovaj drugog na vlast, ni izdo Tadić, bar ni izdo toliko, dovešće nekog drugog na vlast. Znači, Zlatanović nije ništa rekao, pa su vidim citirali ovih dana ovaj Kovačević šta je rekao u intervju za Sputnik, pa je bilo raznih, pa sad razni ljudi izlaze javno i govori, izdajnika treba ubiti. Ne znam što tako je bilo. Ali nikad ne spominju ime, ničije ime. Ja jedino smatram da izdajnika ne treba ubiti, odmah samo da kažem moje lično mišljenje, da sve izdajnike, kada se promeni vlast u ovoj zemlji, treba vezati, naravno, stvoriti zakonski okvir i ustavni okvir, da izdajnici budu, pogotovo izdajnici iz vrha politike, znači predsednici, premijeri koji su izvršili izdaju i budu osuđeni na sudu, vezati lancima u Knez Mihajlovoj, da prodaju kestenje, kokice, sokove i napraviti od toga jednu svetsku turističku atrakciju, gde će ljudi, nezadovoljni ljudi svojim vlastima iz celog sveta, dolaziti da kupuju kokice od bivših predsednika, bivših premijera, bivših ministara, bivših generala. Takozvane kvisling kokice. Izdajničke kokice i da se vraćaju u svoje zemlje i da pričaju kako su deto doživjeli da neko ko je nekad bio, na primer, predsednik Srbije, ne kažem da će predsednik biti optužen za izdaju i osuđen, vidjet ćemo. Ali ko bude krivično osuđen, znači da prodaju, mislim da bi to stvarno bila velika atrakcija, mislim da bi ljudi iz celog sveta dolazili, naravno oni morali bi da se slikaju sa njima, da vide i mislim da bi to stvarno bila jedna atrakcija i dobar recept da se primeni u drugim zemljama. Igore, koliko je realno da Vučić ostane na vlasti još 2-3 godine? Pa, ako potpiše nezavisnost Kosova, ako dozvoli, kako god ga oni nazvali, ako dozvoli da Kosovo uđe u Jedinjene nacije. A neće to dozvoliti, ali će nešto drugo. Ako dozvoli, ne, a ne da Srbija glasa za to, nego da kaže da se mi ne protivimo, ako... To je što se traži od njega, da kontaktira ove zemlje koje nisu priznali Kosovo, poput Španije koje koče te stvari, da Kosovo uđe u Evropsku uniju, Grčke i drugu, Slovačka isto nije priznala. Znači, ako to se traži od njega da uradi, ako krene to da radi, onda neće ostati. Ako uvede sankcije Rusiji, ono što je kod nas potpuno skriveno u medijima, ja se nadam da je, da je netačna informacija, nije došlo iz nekih Juri Podoljaka, ruski analitičar je na svom Telegram kanalu objavio pozivajući se na neku rusku novinsku agenciju koja nije toliko poznata, mislim da se zove Rex, da se Aleksandar Vučić sprema da uvede sankcije Rusiji, da su već napravljena tri paketa sankcija i da će to početi tako što će za Rusiju biti uvedene vize od marta. To je relativno blizu, videću, ja se nadam da je netačna informacija, kažem, nije došla iz ruskog državnog vrha i od nekih ruskih političara. Posle toga još nekoliko ruskih političara, analitičara nižeg ranga pominjalo tu mogućnost. Tako da vidjet ćemo, ali kažem, ako neke od tih stvari on preduzme, mislim da će njegov ozbiljno biti zaljuljan. Zato kažem i ovo hapšenje doživljam kao njegovu veliku nervozu, hapšenje ovih momaka. Kažem, delom da se zaplaše ljudi, delom da se spreče taj skup, jer mislim da on više nema manevarskog prostora mnogo. I ako povučete neke poteze, da on neće ostati na vlasti još 2-3 godine. Ako Vučić, uvede sankcije, priznaće se sve ovo za Kosovo, sve to u redu, ljudi se još uvek neće osvestiti, da li ima dovoljno kritične mase koja će prepoznati ovu ogoljenu izdaju i onda reći, vidi, apsolutno moramo svi na ulicu, da bi izdejstvovali vanredne izbore, ne da bi nasiljem srušili čoveka sa vlasti, ili mi, jer se meni čini kao da smo i dalje, kao da je veliki deo Srba jedna velika hipnotizana gomila. Ma ne, ja mislim da uopšte nismo hipnotizana gomila i da ima dovoljno kritične mase. Dobro. Problem je u ljudima koji treba da usmere tu kritičnu masu. Po meni to nisu ni ljudi koji su organizovali ovaj protest pre neki dan, iako sam prijatelj sa nekim od njima, prosto nažalost, nemamo kvalitetne ljude sa ozbiljnim organizacionim sposobnostima koji nemaju velike, ne znam, ambicije lične, životne, da ometaju jedan zadatak koji treba se sprovede. I sa druge strane imamo ove parlamentarne partije koji sad prave neke tribinice i to. I pitanje je kakav oni zadatak imaju da odradi i da li imaju zadatak, možda ga i nemaju. Ja bih volio da mislim da ga nemaju. Da ako se desi nešto tako dramatično od ova dva scenarija koje pominjemo, mada ja verujem da će Vučić, ako bude, mogu izbjegavati i dalje da sprovede to, znajući da je to njemu ugrožava njega direktno, znači bilo koji od ova dva poteza, šta će raditi od parlamentarne partije i šta će raditi ove, da ih nazovem, marginalne grupe koje deluju na ulicama, koje nekad na dobru temu mogu da skupe dosta ljudi. Zato kažem, ovaj recept koji se dešava u Slovačkoj bi možda, kažem, dugo sam razmišljao šta treba uraditi,
I mislim da je to odličan recept, zašto? Jer bi to moglo da iznedri neke ljude, jer su to akcije, znači čak i u malom mestu koji ima par hiljada stanovnika, ako tamo postoje neke sposobne ljudi koji mogu da izvedu jedan broj ljudi na ulicu, oni izvedu tamo, da neko tamo i da se od toga stvara sutra struktura nekog novog pokreta, koji bi mogao da sruši vlast, da skloni sa političke scene šljam koji trenutno postoji i u vlasti i u opoziciji. U opoziciji koja je nesporno neki više, neki manje u raznim momentima šurvala sa Aleksandrom Vučićem. Ja kažem, izvinjam se svima, postoje razni ljudi koji su na početku bili u SNS, pa su napustili, ili su čak bili u SNS-u, ili su sarađivali s SNS-om. I oni su retardirani. Jer ako je meni... I oni koji su napustili? Pa... Ne, ja se izvinjam. Ako je meni od početka bilo jasno, ja ne kažem da ih treba otpisati, ali to nisu ljudi koji treba da povedu promene. Ako tebi od početka nije bilo jasno da je Aleksandar Vučić izdajnik, a meni je bilo jasno, pritom nisam ni hiperinteligentan, nisam ni ne znam šta obrazovan, nisam pročitao 100.000 knjiga, nemam neverovatnu moć čitanja ljudi, ne znam šta, hoćeš se baviš politikom, a nisi mogao da provališ da je Aleksandar Vučić izdajnik od početka, a gomila ljudi je provalila. Ti nisi sposoban da se tu guraš nešto u prvi plan, da pričaš, hoćeš budeš vođa, hoćeš da budeš predsednik. Ne kažem da ja treba da budem, ne treba. To on mora neko bude sposoban, organizacijono sposoban, pametan, tvrd karakterom, razumeš i slično, neko ko će da isplivi iz te priče. A ti kažem, ovaj recept Slovačka mi se dosta svidio i kažem sve ovo kao šta treba raditi, eto to treba raditi. Treba pokrenuti neku inicijativu, nebitno ko će da promene, da videti u celoj Srbiji gde ima ljudi, jer kažu da ove opozitivne partije više nemaju ni odbore, ništa. Da se to sve raspalo se, jer više niko neće da sedi da bi oni uzimali pare u Beogradu. Neće više niko da akcija, da se nešto sastanči, da priča neke prazne priče, da bi neko uzimao dnevnicu u Skupštini i imao pravo na stan i slično, je u skupštinskom restoranu. I servisirao troškove partije. Svi oni žive lepo. Ali tu se sada dovodi u pitanje cela ta priča, recimo, nekih članova Srpske napredne stranke, da oni govore, ali Vučić je jako dobar sa Putinom, on je u jako dobrim političkim odnosima sa Ruskom federacijom. Ja sam siguran da ako se uvedu sankcije Rusije, makar ovako stiljivo prodim vratimo vize, vizni režim, neće oni reći, uveli smo sankcije, vratili smo vizni režim. Pa će onda biti neki drugi koraci, iako je taj Podoljko, taj Podoljaka i taj izveštaj koji sam čitao, taj ruski članak, koji je preveden i na srpski, gde oni govore da će to biti nizak stepen nekih sankcija, gde će Vučić maksimalno se truditi da ekonomski ne ošteti mnogo Srbije, jer ovako smo u velikim problemima, jer on zna ako ošteti još dotelno ekonomiju, ošteću i sebi, mislim, položaj, ne možeš da pričaš ljudima sve super, a nije sve super. Ja verujem da će se onda pojaviti ova lepeza intelektualaca kupljenih koji gostuju po Pinku i koji će govoriti, pa jel vi mislite da bi Vučić uveo sankcije bez da se konsultovao sa Rusijom, sa Putinom, nego su mu oni rekli, nemo, znamo, braćo, da ste pritisnuti, već znam čoveka... Ta priča nema veze s Montom. Ne, već znam čoveka koji će to da priča. Ali, Igor, ta priča nema veze s Montom, uošte nije tačno. Ne, ja znam, ali ja već znam čoveka koji će to da ubedljivo da priča na Pinku i na Happy-u. Pa zar vi mislite da bi Vučić bez da se konsultovao sa njima? Pa on, Bocan Harčenko, ovako su, svaki dan sede. Ovo je rekao, ne možemo da izdržimo više, oni rekli, braćo Srbije, vi znam, vi ste već propatili mnogo 90-ih, vi ste zaustavili napad na Rusiju 90-ih, uvedite nam sankcije, nema veze, nećemo mi da nam zamerimo. To će da se priča sutra, Pinku, Hebe, evo, živi bili. Ako se, ne daj Bože, desi ovo što je ovaj najavio, znači vidjet ću, on je rekao, u martu se uvode vize ponovo, a na leto se uvode sankcije, ali nebitno i da je netačna vest, da je samo puštena kao neki balon da se vidi reakcija, mada to je prećutano, nije ni demantovano, nije ni potvrđeno. 100% ćete ovo gledati na Pinku i na Happy. E sada, kakva je to katastrofalna geopolitička greška? A nije mu prva, ajde samo da se setimo kako je davo Clinton ime pare, ali mislio će Clinton da dobija, posle je išao kod Trumpa da potpiše vašinski ugovor, ili nije mogu da percipira da će Biden da pokrade izbore, ali sad ova priča. Znači, Rusi će započeti ofanzivu. I dalje probiju na svim frontima. Apsolutno imaju inicijativu. Još nije ubačeno tih 200.000 ljudi. I sad. Ide, znači, u trenutku kada Rusija jače i sve bliže, apsolutno onako jednoj devastaciji Ukrajine, da ona više neće postojati, ni u političkom, ni oružanom smislu,
Umesto to da nam je apsolutno najjači saveznik, on sada uvodi sankcije. Jer sada je veći pritisak, Zapad vidi da će se promeniti situacija bitno, da Ukrajina neće moći trajno da izdrži, mada od ovoga što si rekao, jedino je tačno da Rusi sada imaju inicijativu na frontu, ne ide to brzo, ja bih volao da ide brže, možda će stvarno doći do te ofanzive koja će onda munjevito dovesti do gubitka teritorije Ukrajinaca. Ali pa, ovo... Gde sam pogrešio, izvinjam se. Pa ne napreduje na svim frontovima, pa, napreduje postepeno, nije postepeno, dobro. Postepeno. Ajde, ne treba, mislim, treba pričati realno, gledam danas, isčuđivam se gde Wagner, ovaj osnivač Wagnera, Prigožin napada vojsku da mu ne šalju municiju, da ne onda otvori Bahmut i moje, to da... Moje lično mišljenje, možemo i to ovako nagle za prokomentarišnje, mislim da je to fora za Ukrajince, ali ajde sad. Pa mislim da nije fora za Ukrajince, razumem, ovo je prvi rat gde je jedna plaćenička formacija Wagner, koliko god je mi ja voleli ili ne voleli. Da to, ja mislim da je to klasična udica za Ukrajince. I pa to... mislim da nije, po meni je neki unutrašnji sukob. Dobro, imamo, imamo, možda neki unutrašnji... da imamo različita mišljenja. Unutrašnji sukob tamo nebitno, mi sad po prvi put imamo situaciju da jedna mi plaćeničke vojske Amerikanci ih imaju odavno, imali su ih u Rusiji, u Siriji, i u Africi sad, ja mislim u Maliju da Wagner onako u većem broju je, ovaj, ali imamo bizarnu situaciju, nikad se plaćeničke formacije nisu promovisale kao, ajde kažem, medijski. Ovo je sad prvi put da se promoviš i da imamo prvi put da, ne znam, osnivač, nikad nismo videli da osnivač ovog Blackwater ili kako se zove u Americi polemiše sa američkom vojskom preko novina u Rusiji. Ne, samo kažem, ajde, ne moramo sad kažem, Rusija gazi, kida, Rusija napredu, ima inicijativu, Ukrajina neće moći trajno da izdrži ovu vrstu ratovanja. I upravo zbog toga su i znaju da taj rat neće trajati trajno. Meni je samo neshvatljivo da Rusija, da Sjedinjene Američke Države, odnosno NATO, u potpunosti razoružavaju sve zemlje koje se nalaze posle Ukrajine, znači govorim Bugarska, Rumunija, Slovačka, Češka, Poljska, koje se pritiskaju osim baltičkih zemalja, gde Amerikanci čak i šalju svoje trupe, donekli u Poljsku, ali ogroman pritisak da oni isporučuju svoje tenkove Ukrajini, da šalju svoje PVO sisteme, faktički ostaju bez, kažem, evo, za Slovačku znam, oni ako isporuče, sad je veliki pritisak na vlast, pošto je tehnička vlada, podneli su ostavke, treba budu izbori. Međutim, oni su u tehničkom mandatu odlučili da isporuče sve avione koji imaju funkciju. Prvo su u stvari rekli da su to nisu funkcionalni avioni, sad odjednom jesu, i šalju ih u Ukrajinu, MiG-ovi 29 i ne znam koliko tenkovi to, faktički te zemlje ostaju potpuno bez odbrane. Ja ne razumem zašto Amerika koja ima hiljade tenkova ili ne znam kojih oružja ne šalje svoje oružje. Ovaj, ako je Rusija toliko stvarno veliki bauk i planira da ono ponovo dođe do Berlina ili do svoj celo, je šta već pričaju tamo, da je Putin novi Hitler, pa valjda ćeš, treba Amerika da šalje tenkove u Slovačku, a ne da pritiska Slovačku da šalje tenkove u Ukrajinu. Znači, dešavaju se neke ludačke stvari. Ja, kažem, mislim da u toj varijanti oni žele što pre nas da slome, da budemo totalno na njihoj strani zapada. Pa, u kontekstu srpskog naroda to se neće desiti nikad. U kontekstu naroda se neće desiti nikad, ali žele da, ajde da kažem, stave tačku na pitanje Kosova i Metohije, da se nalazi velika američka baza, i ne žele da imaju to pitanje, jer znaju da ako Rusi dođu do nas na bilo koji način, da li preko Dunava, tako što će zauzeti Odesku oblast u potpunosti doći na deltu Dunava, da li tako što će neko drugih zemalja da se preokrene, gde će možda ne uspiju da iskontrolišu izbor ili slično, ne žele da imaju otvoreno pitanje, jer Rusija ako dođe do nas, onda pitanje Kosova više neće da se reša ovako kako se reša, ono biće mnogo više nerešeno nego što je danas. Vučić izda Kosovo. Dobro, već... On izdo Kosovo. Po meni je već on sve izdo. Aleksandar Vučić je izdo Kosovo. Znači, da. Lupa je pričati da li Aleksandar Vučić... Aleksandar Vučić jeste izdani. Svi njegovi potezi od 2012. kada je došao na vlast su izdanički. Aleksandar je Vučić izdo Kosovo. Ako, možemo pričati samo ako Aleksandar Vučić nastavi da ide dublju izdaju Kosovo, jer on već Kosovo izdao. I recimo, dođemo čak dotle. Da Kosovo priznaju Jedine nacije, što ja ne mislim da će ići on toliko daleko ili će se sam povući s vlasti ili će biti politički sklonjen s vlasti sa tom nekom drugom političkom silom putem koja će se izroditi na ulici, ali da li po vama postoji mogućnost da ako se sve ovo desi i dešava što smo objasnili u današnjoj emisiji do sada, mi ipak u jednom trenutku vratimo Kosovo? Gubili smo ga u istoriji
po nekoliko vekova pa smo ga vraćali, uvek postoji moguće da se vrati. Pitanje je samo koliko će ove promene u svetu da se nastavi, koliko će to opadanje zapada da se nastavi, a jačanje Rusije, koliko će Kina da uzme ulogu. To je naravno sve moguće, jer oni sada žele da sebi neke goreće tačke koje imaju potencijalne, koje su između ostalog na Kosovo i Metohiji, koje u Bosni i Hercegovini pokušavaju da stišaju, da bi mogli da se usmeri obračun sa Rusijom koji se dešava. Kažem, jedino ne vidim tu logiku u potpunom razoružavanju slovenskih zemalja koje će se naći uskoro na granici sa Rusijom. Dobro, što se tiče baltičkih zemalja, osim, ako njih razoružavaju... U stvari vidim logiku, računaju da će onda oni da im daju to oružje i da se ove dodatno zaduže, da će im onda u nekom momentu isporučiti američke tenkove, američke PVO sisteme, američke avione, a da ovi dođu, ajde da kažemo, mada, dužnički mada, evo sada pričamo o situaciji u Ukrajini, tu je meni, sad ne znam da se slažete sa onom, izuzetno rizična teritorija Poljske. Ja ne znam da li ljudi znaju, ali Poljska ima 40 miliona ljudi, ogromna je zemlja, ima izvanredno opremljenu vojsku, izuzetno su okrenuti prema Rusiji. A sada tek po nekim anketama se tu vidi da nisu baš svi Poljaci za Ukrajince, ali Kadirov je evo skoro sada rekao, Bože, sledeća je Poljska, sad, da li je u pravu, ne znam, ne, on je rekao, ali tu... Ne, on je rekao sledeća je Poljska zbog izjava poljskog predsednika koji su bile neke ludačke protiv Rusije, da Rusiju treba uništiti i slično, pa on odgovorio njemu, nije u nekoj mržnji. Pa ja ne znam, načelno, mislim, Slovaci, oni imaju dugu istoriju neprijateljstava, pogotovo drugi svetski rat je ostavio veliki... Ne, Slovaci, Poljaci. Poljaci, izvinite. Poljaci imaju dugu istoriju mržnje prema Rusima, drugi svetski rat pogotovo je ostavio traumu njima, gde su ih i Nemci i Sovjeti napali u nekom momentu, pa su bili u Varšavskom paktu, jer slično pominjali smo bili jednom prilikom, u prijatnom razgovoru, su u stvari uz nas Poljaci narod koji je najgore prošao u drugom svetskom ratu, jer su izdati bili od takozvanih saveznika sa zapada, u kojoj se i dalje ovde neki kunu. Tako da, kažem, ta poljska trauma je velika, ali ja isto verujem, ne znam, nisam vidio te ankete, ali bio sam u Poljskoj dva puta i ovde sam dolazio u komunikaciju s Poljacima, ne znam koliko je sad kampanja medijska uspela da ponovo pospeši tu mržnju, ali to se bilo dosta menjalo, onako ljudi su razumeli. Evo, imali smo pre neki dan ovaj Putinov govor, kogod ga je saslušao, normalan je čovek, shvatit će šta se dešava, da je on govorio da Rusija u stvari u ovom ratu brani, da ne ulazim u detalje zbog određenih pravila, ali porodične vrednosti. Jasno. Pa je onda taksativno naveo, mislim da i Poljak koji to gleda će mu biti jasno, koji drži, pogotovo oni su prilično onako katolička zemlja, što ne govorim kao pozitivno, ali imaju tradicionalisti, imaju verujućih ljudi, ja kažem, čovek koji je verujući, je opet bolji od nekog ko je izdeformisan, bez obzira da li je musliman, da li je ili neke druge religije. Mnogo više, kažem, nekih dodenih tačka ćemo naći sa njim, nego ne znam, sa nekim srpskim liberalom. Tako da i kod njih, kažem, verujem da će možda preovladati razum, međutim, u ovoj situaciji je suludo koliko je poljska vlast, oni su baš ekstremni. A kažem, o Slovačka, gde ankete pokazuje 80% ljudi podržava Rusiju. Kao kod nas, dobro, kod nas nešto malo više. A njihova vlast donosi zakon, znači parlament pre neki dan donosi, znači u trenutku kada 80% se izjašnjava da podržava Rusiju ili smatra da je operacija, ne znam koliko njih smatra da je operacija opravdana, druga je Rusija u pravu, ovi donose zakon po kojem je ruski režim proglašava se za terorističkim i svako veličanje ruske specijalne operacije i napada na Ukrajinu se proglašava krivičnim delom sa zaprećenom kaznom od 2 do 10 godina. Kako, Igore, komentarišete neverovatan podatak koji sam našao prekjuče? Anketa u Hrvatskoj, liberaško glasilo, ozbiljno liberaško glasilo, 35% Hrvata podržava Ruse. To je do sada najveći broj građana Hrvatske koji podržavaju specijalnu operaciju Rusije i Ukrajine. Pa dobro, to su ima, ne znam koji je procenat ovih Srba. U Hrvatskoj sad da kažem tako, proradio im je gen, ali šalu na stranu, mislim, nije šalu na stranu, stvarno mislim da oni imaju taj, od njihovog stanovništva ima naš gen. Imamo Milanovića koji, mislim, šalje razne poruke, nije da podržava Rusiju, ali govori da je suludo ići u rat sa Rusima, da Hrvatska to ne sme sebi da dozvoli. I kažem, treće, ova stvar... Da, on je prilično krenuo javno mnjenje u korist Rusa sa tim svojim nedavnim izjavama. Ne, možda je ohrabrio ljude da mogu da se izjasne, ali kažem, mislim da ljudi koji
ajde, konzervativni ljudi, ljudi koji drže do normalnosti. Ja to neću nazvati konzervativni, ljudi pa koji... Pa ne, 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 to, to ljudi... je prirod, zdravorazumski način razmišljanja. Jeste, znači koji drže do normalnosti će pre da budu na strani Rusije, mislim, nemam samo videti. Ja kažem, evo, Islamska država da ratuje protiv Amerike, ne znam da li bi podržavao Ameriku. Ali oni nisu nikad ratovali jedni protiv drugog, da ne objašnjam zašto da je Amerika osnovala Islamsku državu ili slično, ali sistem vrednosti Islamske države više razumem, iako ga ne podržavam, nego što razumem sistem vrednosti koji u ovom trenutku postoji u Sjedinjenim Američkim Državama. Mislim, evo sam najekstremniji primjer, koliko god nekom to delovalo ludački, sa ovim, brate, tamo koji drži do nekih svojih principa i do nekih svojih ubeđenja i do ovaj koji može sutra se probudi kao životinja, ovaj mi je nekako bliži, jako mi je on daleko. Mada oni su nebitno ista medalja. Igore, pitanje za kraj. A molim vas da ne budete kratki, zato što želim... Ako bude kratak, postaviš neko pitanje. Jedan koncizan odgovor. Da li bilo ko iz srpske opozicije zavređuje od vas bilo kakvu vrstu pohvale? Vidjet ćemo. Za sad ne. Za sad ne, kažem, nisu je zavredili ni na koji način, vidjet ćemo. Želim da verujem da je jedan deo ljudi, mnogo, i ovde među gostima koje sam ja dovodio u emisije moje, a verovatno ste imali iskustva, pa ugase kamere pa pričamo, dosta je prevlađavao stav da, čak i oni koji su bili ekstremno protiv Vučića, da prosto je nemoguće ništa uspeti ako se ne dogovoriš malo nešto sa vlašću. Tipa dogovoriš se da ti otvore medije. Tipa, evo sad neću da otvaram neku aferu, ne znam sad, koju bi naveo, ali evo, ali, i, on, i mi smo videli, oni dođu pa pričaju, ne znam, o Rusiji, pričaju o Zapadu, napadaju liberalno, to uvek je ubeđenje kod njih prevlađavalo i svi su oni na ovaj ili na onaj način šurovali na neki način sa Vučićem. Možda to je meni utisak Dveri najmanje tu, ili vrlo malo, ovi neki drugi sad koji govorim, ovi koji sad učestvuju u skupovima Zavetnici, DSS, POKS i to oni neki u nekim momentima jako mnogo. Dobro. Ove, e sad pitanje je da li oni imaju svoje crvene linije i kaže ok, kao i ovi što su lagali sebe do sada neće, znaš, podržavamo Vučića, on se pretvara, kupuje vreme. Da li će i kad Vučić prestane da kupuje vreme izda do kraja, nastaviti da ubeđuju sebi da nalaze razloge zašto ne smeju protiv Vučića, a glavni razlog što nemaju, to sam više puta pričao, kada političar veže svoju egzistenciju, egzistenciju svoje porodice za bavljanje politikom, on prestaje da se vodi ideologijom i počinje samo da se vodi ličnom egzistencijom, a to su sve ove partije koje su nam, oni žive od politike, oni nemaju druga zanimanja, nemaju svoje profesije, neki od njih nisu nikad ništa drugo ni radili, ili nisu nikad ništa drugo radili, a da im to nije omogućila partija ili konekcija partije. Ti ljudi ne žele da žrtvuju tu svoju egzistenciju i pitanje je da li će ti ljudi sutra i da Vučić povuče neki ekstremni potez, smeti da idu protiv njega, ako procene da... Mi smo videli u nekim je uzeo poslanike odmah u startu, to im je uzeo deo, on može da im uzme još, jer su stavili na svoju listu... Da, to mislite na Zavetnike. Jer su stavili na svoju listu poslanike koji su nekad bili u SNS-u. A ima ih još, nisu svi izašli. Biće i druga tura, vjerojatno u datom momentu. Tako da, ovaj, kažem, samo je pitanje koliko su oni stvarno odlučni ili će u nekom momentu shvatiti da ipak im je lična egzistencija bitnija od Srbije. Da li to onda znači da dolazi period koji jednom periodu najavljivao Trump, a on je najmanje bio to što ću upravo sada navesti, da li to znači da dolazi period gde će o društveno-političkom uređenju odlučivati ljudi koji nemaju veze sa politikom? Jer recimo, primjera radi, Trump, je, uopšte, on je govorio, ja nisam političar. Ja sam predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. I donosim ove zakone ove. Ali ja nisam političar, nek ću ikad biti političar. Pa kažem, ja ne vidim Trumpa toliko kao pozitivan primjer. Iako, naravno, kad se uporedi sa Josephom Bidenom, je jedan od najboljih predsjednika u zadnje vreme koje smo imali, počeo od George Busha starijeg, pa do ovog sad zadnjeg, koji možda i ne znam da je predsjednik, vidim da je pao opet pre neki dan na stepeništu. Juče se srušio. Juče, da. Obedor, kažem, pre neki dan će ići, ali Trump je najbolji, ali kažem, pitanje je koliko je on van toga ili je neko ko je došao malo da primiri balon da ne eksplodira. Masovno eksplodira, ali da, kažem, profesionalni političari moraju da postanu stvar prošlosti, pogotovo ovi koji žive od politike decenijama.
Znači, ja bih razumao, neko je postao predsednik, podržao je mandat, pa onda otišao, radi nešto, bavi se nečim ili bio, pa mi ovde imamo karijerne, ti karijerni političari moraju da postanu stvar prošlosti, oni su najveća nesreća naša, jer kažem, mi vidimo u izborima u Italiji, pa imali smo Cipras u Grčkoj svojevremeno, koji je došao na jednu priču, pa narod glasao za njega, pa je okrenuo ništa od toga što je običao ni ispunio. Imali smo Zelensku koji je rekao, čim prvi dan kad postanem predsednik, zovem Putina, sednemo, rešimo pitanje, pa smo dobili, evo, rat na kraju. Pa smo došli do toga da je rekao, Ukrajina treba dobiti nazad nuklearno oružje, da može suprotstaviti Rusiji. Pa smo imali ovu Italiju... Imamo da navedemo neko ko nije slagao. Ko je nešto obećao, a nije slagao. Pa dobro, ne znam sad situacije svugde, ali mislim, ja ne znam da navedem. Ja recimo mogu samo do nekle, eto, Trump. Baš ovaj, da navedem Trumpa i mogu do nekle da navedem ovu italijansku premijerku, mada sam pretpostavio da ona neće biti to što su baš ljudi očekivali, ali recimo sad kad ste pričali, pao mi na pamet Boris Johnson, šta on sve nije pričao posle, ovaj, posle Brexita i pre Brexita. Ne postoji ni jedan koji, kažem, oni, mnogo se promenio taj medijski svet. Nekad i to je počelo se meni, ja sam to primetio kad je bio rat u Libiji. Kad su počele društvene mreže da budu... Nigel Farage se nije promenio nikad. Ali on nije baš došao na vlast. Ali nije došao na vlast. Da. On je ostao, mislim, izgurao je Brexit. Jeste. Ovaj, ali, kažem, kad je počeo rat u Libiji, društvene mreže su preuzele primat u informisanju. To je 2000, sad ne mogu da setim, 11. 12. Malo mi je stao mozak, možda ga sam promašio godinu. Ili tad, mislim da je tako. Ovaj, onda smo imali sad ovo kampanje Trumpova prvo koje je dobio, gde su, imali smo i Krim kad je krenuli rat u Rusiji, gde se preuzimao primat i nema više kontrole nad, znači mediji više nisu garant da možeš da obmaneš ljude da glasaju za nešto. I onda su ono što sam rekao na početku počeli da se primenjuju dve manipulacije. Prva je krađa na izborima, gde je to moguće, ona je moguće donekle. Možda u Americi bila moguće više, jer glasuju elektronski, sve moguće. U ovim našim, brate, nesrećnim zemljama, ti bugarski vozovi, te gluposti, kupovina glasova, na malom prostoru je to lako, u Crnoj Gori je tek to bilo lako, ovaj referendum, i imamo drugu varijantu kad ništa drugo ne može da garantuje da će da se zadrži režim, to smo imali sa Vučićem i Borisom Tadićem, odnosno tom Nikolićem i Borisom Tadićem, tada uopšte da promena ta vlast i pričaš jedno, radiš drugo. I to je umeđu vremenu primenjeno, mislim da u svim državama u Evropi je primenjeno u zadnjih 10 godina, taj isti sistem gde kandidati pričaju jedno, radi drugo, u stvari sve vreme se radi isto. Mi imamo neprekidnu politiku 2000, ona nijednog samo je postala, u stvari išli su dalje u izde, jer ovo, svako po nešto izda, pa ti svaki put moraš još više, ali tako i u drugim državama. Kažem, evo gledam i ove slovenske zemlje, koje malo više pratim zbog posla i prosto interesuje me da o zapadu da ne pričam, mislim šta se tamo dešava, ovo, to je ludilo, eto kao. Da navedemo Trumpa, jako kaže meni, ja mislim da je samo bilo u nekom momentu je trebalo dati ljudi malo da udahnu vazduh. Ovaj, i onda ih je bilo, onda su ih vratili na staro. Da li verujete Elonu Musku? Pa ne verujem. Ovaj, mislim da i on, znači, kada je Twitter totalno uveo cenzuru, ljudi su krenuli da napuštaju Twitter. I Elon Musk je spasilac Twittera. Samo je pitanje da li su mu ga prodali, jer su znali da će ga uništiti totalno pa da spase pare, što ja sumnjam, oštampali bi te pare koje mi propale, ili su dali nekom Twitter da malo to relaksira, jer su ljudi masovno krenuli prelaze na Telegram, na ti bolje znaš te neke druge mreže, Twitter, da je ostala ona politika Twittera koja je bila, za godinu dana Twitter bi propao. Evo, mi sad vidimo da Facebook propada, ovaj najavljuje neko plaćanje kao verifikacije, ne znam kako [S2] Yes. [S1] Da ga spasi, ove verifikacije, ne znam kako da ga spasi, ljudi napuštaju Facebook takođe zbog cenzure. Jeste, sele i Social Truth i Telegram sad imaju nevratno akumulaciju novih ljudi, članova i tako dalje, čak i taj Twitter i sad kad ga i Musk preuzeo ne raste tolikom brzinom koliko su očekivali i dalje ljudi imaju veliko nepoverenje i tako dalje. Veliko nepoverenje i kažem, sad su se prelaze i zato im trebaju rezervne opcije, te rezervne opcije su političke. To nikad neće da ih izda. Gospodine Marinkoviću, ja se mnogo zahvaljujem što ste našli vremena da budete gost kod mene u emisiji. Meni je jako drago i stvarno sam oduševljen studijom. Žalit ću se na mom matičnom mediju što mi nemamo nešto ovako lepo. Pa, kad krenete da sarađujete sa Rusima ozbiljno, onda dobijete ovako studiju. Da, samo mi još ovo treba, sad će ljudi svašta pomisle. Igore, bez danih ću vas pozvati da mi ponovo budete gost za jedno par meseci. Vama još jedan put hvala što ste našli vremena da dođete kod mene, a vama, poštovani gledalci,
Sve što mogu da kažem je da se čuvate do sledeće epizode i da, naravno, zapratite naš novi kanal, da ga lajkujete. Svaki zaprat, svaki lajk nam znači. Do sledeće emisije. Ćao.